Medved i devojčica. Ruska narodna priča. Jednog dana pođe Maša s drugaricama u šumu po jagode. Naberu devojčice jagoda. Kad nigde Maše. Dozivale su je, dozivale. Nje nema. Maša lutala, lutala, pa naiđe na jednu kućicu. Uđe unutra i sedne. Malo posle, eto ti medveda. Pomilova devojčicu šapom i reče: lepo, sad te ne puštam. Ostaćeš kod mene. Mislila devojčica, pa smislila. Medo, odnesi u selo mome tati i mami malo jagoda. Medved pristane. Ali ih nemoj usput pojesti, reče devojčica. Ja ću se popeti na vrh krova, pa ću gledati. Gledaj, reče medved. Dok se medved spremao za put, devojčica uđe u korpu i pokri se jagodama. Medved uprti korpu i pođe. Išao medved, išao pa reče: sešću na travicu, poješću jagodicu. Vidim, progovori devojčica iz korpe. Medved se uplaši, uprti korpu i pođe dalje. Kad je stigao u selo, spusti korpu pred kapiju i zakuca. Kuc, kuc, otvarajte, doneo sam vam od Maše jagoda. Psi zalajaše i pojuriše medveda. On pobeže u šumu, a korpa ostade pred kapijom. Kad Mašin tata otvori kapiju, a Maša izlazi iz korpe i smeje se.